Pre početka vožnje, neophodno je izvršiti proveru ispravnosti vašeg dvotočkaša, čime ćemo se detaljno baviti u ovom nastavku škole bezbednije vožnje. Prvo da naglasimo da se razlikuje provera ispravnosti vozila za skutere i motocikl. Neke stvari se poklapaju, važe za oba tipa vozila, ali neke su potpuno drugačije. Zajedničko im je da pre svega treba pomeriti dvotočkaš da bi se proverilo da li su ostali tragovi curenja neke tečnosti iz motora na kolovozu. Nećemo se baviti nabrajanjem svih tečnosti koje mogu da iscure usled kvara, ali ako postoje tragovi, trebalo bi utvrditi vrstu iscurele tečnosti pa kontaktirati ovlašćeni servis. Šta se dalje proverava i na skuterima i na motociklima? Pritisak u pneumaticima, ispravnost signalizacije i svih svetlosnih grupa, ispravnost sirene, potom provera da li su retrovizori u pravilnoj poziciji. Sledi provera nivoa ulja u kočnicama i normalno ispravnost prednje i zadnje kočnice. I na kraju provera ispravnosti sajle gasa. Obratite pažnju da je poluga zadnje kočnice na skuterima levo na upravljaču, a na motociklima je na istom mestu poluga kvačila, dok je zadnja kočnica dole desna, predviđena da bude pritisnuta nogom. Samim tim, ako je u pitanju motocikl, odmah ste proverili i stanje sajle kvačila. Pošto smo završili sa svim proverama za skutere, dodat ćemo još samo dve stvari koje morate proveriti na motociklu. Stanje bočne nogare za oslonac, da motor ne bi pao, kao i stanje i zategnutost pogonskog lanca, što je veoma važna stvar na motoru. Skuteri ovaj problem nemaju, oni za prenos pogona koriste pogonski kaiš. Da pojasnim pojedinačno zbog čega je bitna svaka od navedenih provera. Pneumatici moraju biti napumpani u skladu sa fabričkim specifikacijama, inače će upravljanje motorom biti veoma otežano i potencijalno opasno. Ako je ispumpan prednji pneumatik, jako će se teško upravljati motorom. Protivno, ako je ispumpan zadnji, motor će lelujati, to jest imati nestabilan zadnji deo, naročito pri skretanju, to jest u krivinama. O važnosti ispravne svetlosne signalizacije valjda ne treba trošiti reči i koliko je to krucijalno po vašu i bezbednost drugih učesnika u saobraćaju. Sirena može često biti od presudne bezbednosne važnosti. Zvučnim signalom možete sprečiti potencijalnu saobraćajnu nezgodu. I šta dodati od neophodnosti pravilnog položaja retrovizora? Valjda je to svima jasno. Provera ispravnosti kočnica predstavlja najvažniji deo provere tehničke ispravnosti vozila. Ako su kočnice neispravne, to po vas i druge može biti kobno. Ovo i provera pneumatika su od krucijalnog značaja za bezbedniju vožnju vašeg dvotočkaša. Ispravnost sajle gasa će vam koristiti da negde ne ostanete na putu. Lako se može osetiti da li je sajla gasa počela da se kida jer je sastavljena od tankih upredenih sajlica koje kad puknu počinju polako da zapinju celu sajlu i pri tome proizvode karakterističan zvuk. Ispravnost bočne nogare, to jest stalka ili oslonca, je mnogo važnija za motocikle nego za skutere, jer je to najčešće jedini oslonac pri parkiranju. Nije nimalo bezbedno ukoliko bi krenulo da vam se urušava zver od par stotina kilograma u levu stranu, gde uz moguću povredu treba spomenuti i cenu opravke nastalih oštećenja. I na kraju da objasnimo potrebu za proverom pogonskog lanca. Na motociklima on mora biti uredno podmazan i zategnut da bi pravilno prenosio pogon na zadnji točak. Ako tu nešto nije u redu, može doći do veoma opasnog blokiranja zadnjeg točka i pada sa motora, što se svakako može i mora izbeći. Najbolje je redovnim održavanjem dvotočkaša u ovlašćenom servisu. Hoćete dobar savjet? Ne shvatajte ovu proveru ispravnosti vašeg dvotočkaša olako. Zahteva samo malo vašeg vremena, a može da spreči ozbiljnu nezgodu.